Narodna biblioteka Pirot učestvovala je na 17. naučno-stručnom skupu Biblionet 2023. u Somboru, koji tradicionalno organizuje Zajednica matičnih biblioteka Srbije. Tema ovogodišnjeg stručnog skupa, koji je okupio 140 bibliotekara iz cele Srbije, ali gosti iz regiona, bila je Deca i mladi, biblioteke za nove generacije. Ovakva savjetovanja i susreti kolega iz zemlje i inostranstva su od višestrukog značaja za rad, kaže za televiziju Pirot bibliotekar Narcisa Aleksić. U Somboru su predstavljena višedecenijska iskustva rada sa decom u Pirotu, od oglednog centra koji je formiran davne 1955. godine do akcije Čitalačka značka, koja je pokrenuta u drugoj polovini 70. godina prošlog veka, ali i smotre recitatora, različitih kreativnih radionica za decu do obeležavanja značajnih jubileja u čast dečijih pisaca. Mi smo želeli da spojimo moderno i tradicionalno i da se predstavimo onakvi kakvi jesmo. Tako da smo, kada smo same seli i analizirali o čemu ćemo da pišemo, Marija Šarović i ja, mi smo vidjeli šta smo sve radili, neke stvari smo malo i zaboravili, koliko je toga rađeno u biblioteci i dan danas se radi. Mi smo otvorena biblioteka i zastupamo onu tezu da budemo bučni komšija, a ne tihi sused, i da se eto nama čuje sa različitih aspekata. Aleksićeva kaže da treba posebno istaći dobru saradnju sa ostalim ustanovama kulture u gradu, medijskim kućama, obrazovnim ustanovama i udruženjima. Ovakvi stručni skupovi su ne samo odlična prilika za razmenu iskustava, već i primer samovrednovanja. Godinama unazad učestvovali na Biblionetu. Ovo je 17. Biblionet, on ima svoju tradiciju. Znači, sa raznim temama, od legata do dragocenosti, zavičajnih zbirki, štampanih medija, elektronskih medija, celoživotnog učenja, to su različite teme, zaista je širok spektar usluga koje biblioteka pruža svojim sugrađanima. Biblioteka je i tokom leta bila aktivna pored svoje osnovne delatnosti, realizovala je niz programa u sklopu obeležavanja veka postojanja Pirotskog keja, učestvovala je na Pirotskom letu. Ono što ih očekuje u narednom periodu je sajam knjiga u Beogradu.